vozom, a Henry ga je pratio. Drveće je ležalo na sve strane. Brda su delovala ogoljeno. Henry je bio tužan. Šta će da bude sa životinjama koje su živele ovde, pomislio. Kad su Henrijevi vagoni bili napunjeni deblima, odvezao ih je u pilanu u kojoj će od njih da naprave nameštaj i druge stvari. Henriju je bilo drago što će debla lepo da iskoriste, ali mu je i dalje bilo žao što je izgubio deo svoje šume. O, uzdahnuo je Tobi. Voleo bih da možemo nešto da uradimo, pa da sve ponovo bude kako treba. I ja, odgovorio je Tomas, ali šta? Ne možemo da popravimo polomljeno drveće. Tobi je polako ušao u dvorište. Zdravo, Tobi, rekao je debeli kontrolor. Deluješ mi utučeno. Tužan sam zbog drveća, rekao je Tobi, a i Henrije. Šuma je za njega posebno mesto, a sad jednog dela nema. Brzo ćemo to da popravimo. Imam jedan važan zadatak za tebe, Tobi. Voleo bih da odvezeš nekoliko vagona u šumu. Tobi je bio oduševljen kada su stigli vagoni. Bili su puni predivnih mladica spremnih za sadnju. Ovo je najbolji posao koji sam ikad radio, zadovoljno je rekao Tobi. Kad se Henry vratio, prijatno se iznenadio. Trevor i Terence su pomagali radnicima da uklone polomljene panjeve i granje. Pogledaj, Henry, viknuo je Terence. Opet ovo radimo. Padina će da izgleda bolje nego ikad pre, vidjet ćeš. Henry sad gleda kako raste novo drveće, a i životinje su se vratile. Ponekad je potpuno tiho, a ponekad Henry čuje šuštanje lišća ili ptice koje krilima maze vazduh. Često čuje dečiji smeh i ovde je uvek srećan.